Čedapović ističe vreme, ništa se ne dešava u napadu Cmokija za tri. Gray pogađa trojku! Justin Gray pogađa za tri, 79-79, Marković preko pola za pobedu! Marković pogađa tablu! Šta se ovo desilo? Stefan Marković za pobedu, neverovatno! Pregledaće ovo sudija, ali kakav potez Stefana Markovića, dere se tamo Monja, najakušina. Priznata je trojka, nije bilo Markovića nigde što se tiče koševa na ovom meču, postigao je sva tri sa slobodna bacanja, samo da vidimo da li je na vreme. Nije ovo dobar snimak, odnosno dobar kadar, zaista deluje da je na granici. Da li će ovo biti pobeda Himkija? Ili će heroj meča biti Stefan Marković? Možda ovo nije bilo na vreme. Možda ovo nije bilo na vreme. Pokazuje Justin Gray da ne važi. Sudije su naravno morale da donesu neku odluku i da priznaju trojku. Izgleda su pregledale snimak i da važi koš Markovića. Kakav šut, kakav pogodak i kakav potez Stefana Markovića na kraju. Njegov prvi koš iz igre. Trojka sa pola terena od tablu. 6 poena, 5 skokova, 5 asistencija za srpskog košarkaša koji je junak meča.